Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Komentar, moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo govoriti o aktivnostima sigurne kuće u Somboru, jedne od retkih sigurnih kuća koje jako dobro rade svoj posao i moja gošća večeras Tamara Sabović, rukovodilac sigurne kuće Sombor. Tamara, dobro mi došla. Dobro večer i vama i vašim gledalcima. Evo, mi smo se videle, čini mi se, decembar je bio 2017. Tako. U sklopu 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama. Tako. I tada smo govorili o aktivnostima sigurne kuće Sombor u tom trenutku, ali sada su se stvari znatno promenile, došlo je do nekih stvarno fenomenalnih novosti. Evo, pa da pustim tebe da kažeš na početku, ono što je novo je da ste vi projekat, ili tako, potpisali sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Kako upravo sam danas dobila vest od naše partnerke, predsjednice udruženja Bio Ideja, znači, koja je takođe, tako je, da prvi ste koji imate tu informaciju, da slučajno ne pogrešim naziv projekta, projekat se zove Cold Call for Cool Planet. U pitanju je takođe razvoj ekonomskog osnaživanja žena sa akcentom na socijalno-ekonomsko i ekološko preduzetništvo u zaštićenom području, odnosno u Podunavlju. Dakle, nastavljamo sa našim fokusom na Bački Monoštor, Bački Breg, Koloti i Bezdan. I kako će to u praksi izgledati kada se krene sa realizacijom projekta i kada se očekuje početak? Početak projekta, evo sad već početkom jula, pa nastavljamo... Šta ćete prvo da uradite? Prvo ćemo da okupimo žene i da nastavimo sa onim edukacijama sa kojima smo i počeli, sa akcentom na religijsku, nacionalnu saradnju, pomirenje, toleranciju i sve ono što je značajno za to podneblje. Vi inače imate jako dobru saradnju, inače i grad Sombor, ne samo i sigurna kuća, a sigurna kuća jeste u vlasništvu opštine Sombor. Jako dakle. Dobro saradnju sa ministarstvima, ne samo sa Ministarstvom životne sredine, da kažemo nešto i o toj saradnji sa Republikom, što ranije prosto nije bio slučaj sa opštinama i gradovima. Apsolutno tako. To je neki naš pogled i viđenje sigurne kuće. Mi ne vidimo sigurnu kuću kao zatvor, kao zatočeništvo, volimo da kažemo i kao zarazno odeljenje bolnice, već gradimo jedan elitni model sigurne kuće. Da ona bude otvorena, dakle. Tako je, upravo otvorena je i otvorili smo vrata civilnom sektoru, pokrajinskoj vladi, pokrajinskim sekretarijatima, zatim ministarstvima, međunarodnim organizacijama. Dakle, želimo sve njih da uvučemo u sigurnu kuću, da kažem, i da budemo prozor u svet tim ženama. Znači, radimo na integraciji i socijalnoj uključenosti žena koje borave kod nas. Ono što je novo i da sada postoje profesionalne upravnice zgrada, dakle, to je u stvari projekat na kom se trenutno radi, tako, obuka za žene i sigurne kuće. Sad, meni ovo jako interesantno zvuči, pa da kažemo nešto više o tome i kako će to u praksi da izgleda. Mi smo prošle godine, ne znam da sam u prošlom intervju spomenula da imamo potpisan sporazum sa Privrednom komorom u Somboru. Volim da napomenem da smo mi prvi koji smo tu ideju započeli. Posle toga je predsjednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost sazvala sastanak sa predstavnicima sigurnih kuća u Srbiji, gde su pozvane sve sigurne kuće da potpišu sporazum sa Privrednom komorom kako bi žene koje su u sigurnoj kući ili prošle kroz uslugu sigurne kuće dobile mogućnost da se edukuju, prekvalifikuju, dokvalifikuju upravo za ove profesionalne upravnice zgrada. To je jedna nova profesionalna dela. Čak smo imali isto prvi u Srbiji tu prezentaciju ispred Centra za edukaciju Privredne komore Srbije, gde smo okupili žene koje su prošle kroz sigurnu kuću, predstavnice institucije, da čuju zapravo šta ih čeka kroz tu edukaciju. Znači, šta znači zapravo profesionalni upravnik, koje su prava, obaveze, ko izde licencu, na koji način se dobija i tako dalje, da vidimo da li su one spremne. I ono što je važno da napomenem, da je program besplatan. Besplatan za žene koje su korisnice usluge sigurne kuće. Znači, tu mogu da se prijave, je li tako, sve žene koje su trenutno u sigurnoj kući? Tako, imamo našu bazu podataka, moraju da ispune određene kriterijume i prosto da budu spremne da se uključe. To je samo jedna od aktivnosti u paleti aktivnosti koje sigurna kuća Sombor nudi. E sad, ono što je isto interesantno je što ste vi sad i u fazi neke razmene iskustava tako sa Niškom sigurnom kućom.
Tako je, na tom sastanku predstavljeni smo kao primer dobre prakse Somborska i Niška sigurna kuća. Mislim da je jako važno da razmenjujemo iskustva, stručnu praksu, profesionalna mišljenja, da unapređujemo rad. Tako je, da mapiramo probleme, što kažete, dva različita smo kraja Srbije i jako je dobro da razmenjujemo u tom smislu i nove ideje, da vidimo na kojim projektima su oni aplicirali, šta su radili kako bi unapredili uslugu i kako bi se naše korisnice osjećale dobro. I kako su njihova iskustva koje su oni preneli vama i šta to može da se usvoji, a da je dobro, da se ispravi nešto što je loše? Niška sigurna kuća je, da, specifična po tome što je samostalna ustanova. Po tome se razlikuje. Mi smo deo Centra za socijalni rad, grad ga finansira, ali imaju zaista dobro iskustvo i dobru praksu. Tako da ih očekujemo u narednom periodu da nam uzvrate tu posetu i budu naši gosti. E sad, pored projekta sa zaštitom, sa Ministarstvom zaštite životne sredine, tu je i projekat na čistom plavom Dunavu, je li tako? Tako je, tako je. To jako lepo zvuči. Pa da kažemo nešto i o tome, to je novo. To je nastavak projekta Sigurna kuća socijalnog preduzetništva Sombor, koji sam spominjala u proteklom, u prošlom intervju, gde smo mapirali kroz preventivni rad žene u 4 sela, Bački Breg, Monoštor, Koluti, Bezdana, jer smo u tim selima imali najviše prijava nasilja, zbog toga smo se odlučili za ta naseljena mesta, gde smo radili najviše na podizanju svesti o rodnoj ravnopravnosti, prevenciji nasilja, ekonomskom osnaživanju, preduzetništvu i onda na kraju kroz proizvodnju ekoloških sredstava za ličnu higijenu i higijenu prostoru partnerstva sa Bioidejom. I koliko će ovo pomoći ženama kad je reč o konkretno ovom projektu? Rekli smo, tu imamo i ove profesionalne upravnice zgrade, imate projekat za zaštitu životne sredine, sve će to doprineti boljem položaju žena svakako u društvu, a sad konkretno i ovaj projekat, šta će njima doneti? Mi u stvari kao Sigurna kuća pravimo jednu mrežu. Mrežu žena, mrežu ženskih udruženja i one kroz tu mrežu same stvaraju sistem zaštitnih faktora da one daju podršku jedna drugoj kroz sve te zajedničke radionice. Mi ne želimo agresivno da nastupamo, dođite, prijavite nasilje, budite naše korisnice, štićenici itd. Ne, mi želimo onako postepeno da ih otkrijemo ukoliko postoji neki problem. Posle tih radionica gde se mi nenametljivo ponudimo našu uslugu, one dolaze kod nas, javljaju se i tako dalje, jer mi smo zaista dostupni 24 sata. Prošli put sam pričala o tom zakonu o sprečavanju nasilja koji odlično funkcioniše. Sada su jasno definisana pravila, kriterijumi, podeljena odgovornost, tako da u tom smislu zakon dobro funkcioniše i žene se same povezuju i prepoznaju ukoliko neka ima problem, na koji način da se prijavi. E sad, Sigurna kuća vaša pokriva, da kažemo, koje delove, znači Sombor i koje još okruge? To je ceo Zapadno-Bački okrug, Apatin, Kula, Odžaci sa sedištem u Somboru i Severno-Bački okrug sa sedištem u Subotici i pružamo usluge za Bačku Palanku. Rekli ste da imate saradnju sa ženskim udruženjima iz Zapadno-Bačkog okruga, ali i sa srednjom stručnom školom. E sad, ovo je meni interesantno, da li to podrazumeva da će se u škole uvesti prosto kao neki vid predmeta i neka edukacija? Ili je to saradnja na nekom drugom nivou? Prosto smatram da svi problemi potiču iz porodice i iz obrazovnog sistema. A za tu školu smo se opredelili, prvo imamo dobru saradnju. Naš odnos prema ženama je kad dođu da ih prvo pustimo da se odmore, naspavaju, postanu svesne toga gde su se našli itd. Pa im onda pružimo usluge frizera, kozmetičara, manikira, pedikira. Prosto želimo da se osjećaju lepo, posebno, da su važne i da su donele jednu zaista važnu odluku u svom životu. Odatle je počela ta naša saradnja i videli smo zaista da postoji mogućnost i za širu neku saradnju osim te kozmetičke usluge. Škola je specifična po tome što najveći broj učenika su devojčice. Zatim, struktura smerova je takva da odgovara ovom ekološkom socijalnom preduzetništvu za koji se mi zalažemo. Laboratorijski tehničar, zaštita životne sredine, farmaceutski tehničar i druga važna stvar jeste da Sigurna kuća je kao donaciju od IDC-a dobila 5 profesionalnih šivaćih mašina, a škola ima smerove kao što su krojač, dizajner i tako dalje. Mi želimo u budućnosti da Sigurna kuća ima svoj lični brend.
Vi sarađujete i sa ambasadama i to je nešto što je stvarno fantastično, jer to je jedan najbolji način da se prosto za Sigurnu kuću Sombor čuje i van granica Srbije svakako, pa evo zanima me šta je tu novo po tom pitanju. Pa mi promovišemo jednu modernu diplomatiju u lokalnoj zajednici, tako volimo da kažemo, i unapređujemo saradnju između civilnog, privatnog i državnog sektora, jer Sigurnu kuću smatramo mesto multisektorske saradnje za sve relevantne aktere koji su zainteresovani za osnaživanje žena. Tu spadaju i ambasade koje su prosto prepoznale da Sigurna kuća dobro sarađuje i sa civilnim sektorom, da radi na toj socijalnoj inkluziji kao što je ambasada Australije, na primjer. Da, to je jako to važno. Da, u okviru svog DAP programa puno radi na socijalnoj uključenosti, na obezbeđivanju jednakih šansi, na toj široj saradnji u društvenoj zajednici, lokalne samouprave, lokalnih institucija i civilnog sektora. Oni su obišli Sigurnu kuću samo. Tako je. Mi smo organizovali jednu inkluzivnu radionicu partnerstva sa BioIDEM, da smo okupili ženska udruženja iz našeg okruga, gde su žene imale jedan mali sajam i predstavile svoje proizvode i sve ono što radi i čime se bave. Tako da je ambasadorka imala prilike da vidi na jedno mesto, zaista je to lepo izgledalo. Kako je iskustva njena i kako ona vidi to što vi radite? A prvi put je u Sigurnoj kući i zaista je oduševljena tom saradnjom i lokalne samouprave sa Sigurnom kućom i privrednog sektora i civilnog sektora. Tako da je to zaista na jednom visokom nivou, kada smo mi uspeli da animiramo ambasadorku Australije da dođe čak u Sombor u Sigurnu kuću. Ja ne znam podatke u vezi sa zemljama drugim, ali šta je ona rekla kada ste razmenili iskustvo, prosto kakav je primer dobre prakse iz inostranstva, recimo, koje biste vi mogli da ovde primenite? Ona je apsolutno otvorena da nam pruži podršku u daljem nastavku ovih aktivnosti na temu ekonomskog osnaživanja, jer oni se pretežno bave ranjivim kategorijama društva, gde spadaju i mladi, i deca, i žene. I sad u avgustu će raspisati neki konkurs gde ćemo mi u partnerstvu sa našim partnerima iz civilnog sektora aplicirati, kako bismo imali jednu radionicu, jedno konkretno mesto gde ćemo osnaživati žene kroz proizvodnju i tih ekoloških sredstava, ali i kroz tu tekstilnu industriju s pomoći tih šivaćih mašina koje smo dobili kao donaciju. Vi ćete predstaviti Sigurnu kuću uskoro tako i u Nišu i u Novom Pazaru u nas sajmu socijalnog preduzetništva ili... To su bile manifestacije, već su prošle, da, u Novom Pazaru i u Nišu, u okviru sajma socijalnog preduzetništva. U Novom Pazaru saradnje sa lokalnom samoupravom, GIZ-om, razvojnom agencijom, gde se predstavilo 20 socijalnih preduzeća iz cele Srbije. Opet je tu Sigurna kuća jedina bila ustanova, Sigurna kuća Sombor, koja je predstavila tu svoju saradnju sa civilnim sektorom i kroz te proizvode koje pravimo kroz te projekte. Ono što vi još pripremate jesu program i podrške, ali tako, i obuke za žene žrtve nasilja u organizaciji Zavoda za socijalnu zaštitu i Sigurne kuće. I to je ono što stvarno jeste konkretna pomoć. Tako je. Imali smo, čini mi se, negde početkom godine, januar, februar, okrugli sto, po nalogu ministra za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanja, a zavod je, pokrajinski zavod, nadležan za centre socijalni rad u Vojvodini. Organizovali smo taj okrugli sto, programi i usluge podrške za žene žrtve porodičnog nasilja, gde su se okupili predstavnici centara za socijalni rad i Zapadnobačkog i Severnobačkog okruga. Sigurna kuća imala tu priliku da predstavi svoje usluge, jer kao zaključak sa tog okruglog stola doneli smo taj da upravo i Sigurna kuća, ta nedostajuća karika u sistemu pravne, psihološke i savjetodavne usluge koje centri mogu da pruže, Sigurna kuća se u tom smislu nadovezuje u tom ekonomskom segmentu da pruži i tu vrstu podrške. I zaista mi je drago što su oni prepoznali Sigurnu kuću kao, iako smo usluga, kao nekoga ko može da pruži podršku i da zaokružimo taj sistem da dobro funkcioniše. Dakle, vi ćete da držite obuke za ekonomsko, tako, osamostaljivanje, osnaživanje žena. Pretpostavljam da je na tome akcenat, jer negde ta ekonomska nezavisnost njima daje tu vrstu sigurnosti, u stvari slobode da sami donose obuke. Pretpostavljam da će to da bude tako. Na tome će da se bazira. Ono što mene zanima, eto da kažem, nismo se videli od decembra, jeste kakvi su podaci u ovom trenutku za Sombor kada je reč o nasilju nad ženama i da li se nešto promenilo
na bolje, da li je smanjena stopa nasilja ili kakva je sada trenutna situacija? Pa, nažalost, ne mogu da, ne dolazim sa dobrim podacima. Na teritoriji Vojvodine imamo 6600 prijava nasilja u porodici, konkretno u Somboru 167 prijava od početka godine do danas. U sigurnoj kući smeštaja 14 žena i 11 dece. Na primjer, prošle godine smo tokom cijele godine imali 16 žena i 18 dece. Dakle, za samo pola godine imamo daleko više smeštaja i daleko više prijava. I iz kojih sredina dolazi ovako najviše tih prijava? Gde, da li su to seoska područja ili grad? Pa nema pravila, to i čini mi se da smo na tu temu i prošlu emisiju govorili, nema pravila, žene su podjednako osvešćene i u selu i u gradu, samim tim što mi idemo, izlazimo iz svog konteksta i okvira sigurne kuće u te seoske mesne kancelarije i spuštamo se do tog najnižeg, da kažem, nivoa, mi smo otvoreni njima za sve vrste prijava i kontakata. Najčešći okidač za prijavu nasilja jeste fizičko nasilje, ali njemu prethodi psihičko koje podrazumeva vređanje, progon, verbalne sukobe i najčešće se dešava u periodima pred razvod, kada se vode paralelni postupci i povere deteta i podela imovine. Tako da nisu ohrabrujući podaci. Možemo da kažemo da je svest na višem nivou i poverenje u sistem institucije nego ranije godina. Ja znam koliko ste vi posvećeni svom poslu i prosto pratim šta radite, a i slušam i iskustva drugih ljudi sa vama koji kaže jako dobro radite to što radite u vezi sa sigurnom kućom. I ono što je meni interesantno je da vi se ne plašite da nekad i sami odete od nekih žena koje vas pozovu, žrtve nasilja. Ja samo mogu da kažem svaka vam čast, jer ipak prosto umešati se u takvu priču je vrlo rizično. Hvala vam na lepim rečima, zaista volim svoj posao i dostupna sam svojim ženama 24 sata i dok su u sigurnoj kući i kad izađu. Imali smo nedavno jednu situaciju kada sam po pozivu žene procenila na svoju ruku da je ona u opasnosti, ona se prekinula veze, izašla sam na teren, obavestila sam policiju koja je krenula u istom trenutku kad i ja ušla u kuću gde je bio i nasilnik i žena i uspela ženu da izvučem iz sredine u kojoj se nalazila. Jel imate nekad probleme zbog toga što, da kažem, ono sami uzimate stvar u svoje ruke, odete da rešite te neke probleme pre policije? Pa mislim da i od nasilnika, ali da li postoji žene koje se vrate nasilniku? Nemam problema, jer moj stav je da ja nisam došla da otimam ničiju ženu, niti da rasturam nečiju. Često shvataju, da, zato pitam. Da, možda. Prosto, ukoliko žena reši da se vrati svom partneru, ona će dobiti svu našu podršku, ali onda radimo i na njegovom osvešćivanju za to vreme, ali apsolutno njena odluka da li želi da mu se vrati ili ne. Neki 20% po našoj statistici se vrati partneru, ali onda dođe do izbalansiranog odnosa, jer zaista im se svest promeni kada provedu neko vreme u zatvoru. Kada smo se dogovarale za ovu emisiju, rekli ste mi da imate još neke interesantne priče u vezi sa ženama, žrtvama nasilja koje se želi da ispričate, pa ja bih evo ono koliko možete da podelite sa nama koje su ovako bile najtragičnije, da kažemo, najkomplikovanije. Iskustva vaša. Da. Ja bih se na krajnji ishod tih slučaja osvrnula. One jesu došle kao žrtve fizičkog zlostavljanja, dugogodišnjeg. Uspeli smo posle nekog vremena da ih psihološki, savjetodavno, pravno osnažimo i na kraju uz podršku pokrajinske vlade obe zaposlimo. Što je odlična stvar, znači žena je došla u situaciju da može sama da upravlja svojim životom i da donese odluku da li želi da se vrati partneru ili ne. Ali ima izbor, to je jako važno. Dakle, ne može da se desi da neka žena izađe iz kuće, a da prosto ne zna gde će i šta će sada radi, nego prosto vi pobrinete se za to da ona, dakle... Tako i sada imamo žene sa decom, dok ne procenimo da one nisu psihički stabilne i osnažene. Mnogi od njih su u radnom odnosu, znači njima ne treba finansijska ni ekonomska podrška, ali ukoliko procenimo da one nisu psihički osnažene, da kažem tako uslovno rečeno, ne puštamo ih iz kuće. Naravno, niko to nije u zatvoru, može da se slobodno kreće. Vi ste rekli jednu sjajnu stvar kada smo se, opet kažem, dogovorili za emisiju, a to je da je poverenje najbitnija
dakle, stvar u vašem poslu i da koliko je sad teško da steknete to poverenje kod žena, jer kažete javljaju vam se i poslije kada izađu i pre, prosto je to dugotrajan proces. Pa ja se postavim tako, pre svega profesionalno, ali dostupna sam u svakom trenutku. Nedavno sam imala situaciju da me žena pozove u ponoć da mi ispriča svoj problem. Moj službeni telefon uvek stoji pored moje glave i dan i noć. 365 dana u godini i zaista sam ponosna na to. Možda to bude u nekom trenutku naporno, ali moj posao je takav da ja nemam radno vreme, nego moj radni dan traje 24 sata. I ja njima to jasno stavim do znanja, da u svakom trenutku ukoliko imaju neku dilemu, ako ne mogu ja da im pomognem, znam na koga ću ih uputiti. Znači, pored onog SOS telefona i vaš telefon je da, dostupan 24 sata. Da kažemo nešto malo i o Somborskoj sigurnoj kući, u slučaju da je to prošla emisija, neko naša gledalca nije pratio. Koliki je kapacitet unutra u kući i koliko trenutno prima žena, koliko može da... Kapacitet je 21 ležaj, 7 soba sa po 3 ležaja imamo. Gledamo da žene ne spajamo u jednu sobu, svaka mora da ima svoju intimu i svoju privatnost, jer dolaze iz različitih sredina, različitih i navika i kulturoloških obrazaca. Tako da gledamo u tom smislu da ispoštujemo njen prostor. Ali tu nisu samo žene žrtve nasilja u porodici, tu su i žrtve trgovine ljudima. Tako, imali smo nekoliko slučajeva. Eto i to da pomenem, je li bilo takvih slučajeva i gde su oni ovako najčešće? Bilo je u proteklih 6 meseci baš dve žene, jer mi smo bili prosto, nalazimo se blizu dve granice i najbliža smo ustanova socijalne zaštite koja je specijalizowana za žrtve trgovine ljudima. Ali i tada prelazimo i prevazilazimo svoje mogućnosti i ovlašćenje, da tako kažem, jer želimo da zaista pomognemo i tim ženama da se integrišu i prosto dođu na neko sigurno mesto. Vi imate dobru saradnju sa policijom i sa sudstvom, pretpostavljam to prosto ne možete da budete odvojeni od tih institucija, da to mora biti povezano, da se prosto ne dođe u situaciju kao nekada kada su prebacivane loptice sa jedne institucije na drugu i da niko nije odgovoran, pa ni centar za socijalni rad, ni ne znam, ni policija, ni sigurno kuća, ni pa vrlo dobro funkcionišemo. Odlično sarađujemo i sa policijom i tužilaštvom, centrom za socijalni rad, svako svoj deo posla ozbiljno radi i pristupa problemu, jer ti sastanci u tužilaštvu koordinacionog tima za nasilje u porodici se održavaju na svake 2 nedelje, prave se individualni planovi zaštite za ženu za koju je procenjeno da je ta vrsta podrške neophodna i svaka od tih institucija ima svoj deo zadatka i ovlašćenja za rad. Koliko je ozbiljan centar socijalne rade Sombor, govori i činjenica da je i učestvovao u strategiji za borbu protiv nasilja u porodici autonomne pokrajine Vojvodina, ako se ne varam. Pa evo, ja bih da kažem i o tome, kada je reč o strategiji i da li ste zadovoljni uopšte njenim sprovođenjem. Pa, kao što sam im prošli put rekla, zakoni jeste da se donose na nacionalnom nivou, ali se sprovode na lokalu, a Sombor, odnosno Somborski centar za socijalni rad je poznat još iz 2003. godine, kada je uveo somborski model o sprečavanju nasilja u porodici i uvezao sve te ustanove, tako da ovaj novi zakon o sprečavanju nasilja nije ništa novo, osim da kažem što su jasno definisana pravila i... Zakon se primenjuje, evo već godinu dana, 1. jun 2017. je počela primjena, evo već je prošlo nešto više od godinu dana, pa evo i da pomenemo zašto ne i kakve je on rezultate dao, vi možete kažete sa lokala, prosto kakva je situacija. Pa najviše i volim iz svog ugla da pričam, pa situacija je takva da žene imaju više poverenja u sistem, to je jako važno, da imamo dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, da međusobne institucije dobro funkcionišu, da prosto stvari idu svojim nekim tokom, doduše ti podaci nisu ohrabrujući kao što sam rekla, ali govore o tome da možda neka žena u nekom trenutku donese odluku koju život znači. Evo, pomenuli smo projekte koje su uglavnom saradnje sa ministarstvom, znači sa republikom, ali nismo rekli kako lokalna samouprava funkcioniše u tom smislu. Da li će lokalna samouprava imati neke projekte prosto koji će uključivati žene, žrtve nasilja, dakle da se prosto samo ne oslanjamo na republiku, da to bude i nešto na lokalu,
gde one mogu da se obrate odmah u svoju opštinu. Da, da. Nama puno znači što je gradonačelnica na čelu grada Sombora, koja ima puno razumevanje i daje podršku sigurnoj kući. I u tom smislu, eto, mogu i da pomenem još jedan slučaj. Nedavno smo zaposlili ženu u saradnji i sa lokalnom samoupravom i privrednom komorom koja se nalazi trenutno u sigurnoj kući. Tako da taj sistem i taj, ne znam kako da ga zovem, četvorougao odlično funkcioniše između grada i sigurne kuće, samim tim što je grad i osnivač sigurne kuće. Da, ono čime vi niste zadovoljni, ja to znam, a to je izveštavanje medija o nasilju nad ženama. Da. I tu negde možemo i svi da se složimo da je senzacionalizam tu zapravo uglavnom prisutan, ali ono što je možda i najopasnije je što se često staje na stranu nasilnika. Prosto tekstovi sugerišu da bi trebalo on da bude žrtva umjesto žrtve. Da. Pa neka privatnost... Kako se boriti sa tim? Pa ja nemam generalno lošu saradnju sa lokalnim medijima. Najveća pokrivenost do koje mi stižemo je RTV Vojvodina i zaista oni izveštavaju sve ono što im mi pružimo. Dakle, ovo su pojedini mediji, ovo što sam ja sada rekla, da. Pojedini mediji tako to radi. Moguće, ali mi smo ti koji njima nudimo i neke druge sadržaje i aktivnosti i zaista ne želimo da kopamo po tim stvarima koje su i bolne i po ženu i po nasilnika. Tako da to nije naš pristup definitivno i problemu i nasilju u porodici. Mi to gledamo s jedne malo drugačije strane, kroz ekonomsko osnaživanje, kroz jer siromaštvo je uzrok mnogih devijantnih pojava u društvu, tako da gledamo u tom smislu da pomognemo ženi, da ojačamo ženu, da izbalansiramo moć, jer država je, nasilnik u stvari je doživao jedan sudar sa državom i moć koja je bila nekada na njegovoj strani sada je prešla na ženu. Tako da žena, i kad je ekonomski osnažena, kada je pružimo tu mogućnost, pa može čak i njen partner da prisustvuje tim radionicama koje mi održavamo, time ćemo možda i ohrabriti i ojačati porodicu na neki način. To je negde ideja Vlade Republike Srbije i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da se što više pomaže ženama u narednim godinama, to negde bude jedan od osnovnih zadataka. Žene su i na rukovodećim mestima, evo rekli smo imate gradonačelnicu, sve češće imamo slučaj da su žene upravo... Žene zauzimaju vrlo ozbiljne pozicije u visokoj politici u Srbiji, tako da generalno poruka Vlade Republike Srbije i predsjednika jeste ta da žene su zaista sposobne da preuzmu najviše funkcije. Ja znam da i vas cene kolege i muške kolege, tako da vi nemate taj problem. Ja zaista nemam, nikad nisam imala taj problem. Da. I za kraj da vas pitam šta je to što Sigurna kuća trenutno radi? Dobro, pomenuli smo te projekte, ali hoćete li raditi preko leta neke, ćete imati neke interesantne aktivnosti? Pa ja moram taj letnji period prosto. Moram da se podsjetim, da, predstoji nam evo početak tog projekta što nam je Ministarstvo zaštite životne sredine, što će nam bavit ćete se ipak time, to je sada u julu. Tako je, za sada ne idemo na godišnji odmor. Predstoji nam Somborsko leto gde će Sigurna kuća takođe sa svojim partnerom Bio ideje izlagati na štandu. To je lepa i velika manifestacija grada Sombora. Pozivam vas ovom prilikom da dođete i posjetite grad Sombor, Somborsko čuveno leto u trajanju od 21. do 23. juna, dakle sledeći vikend i bavite se brandiranjima, tako? Tako je, tako je ono što planiramo u budućnosti. Da, zaista smo ponosni na njega, da on oslikava se ono što Sigurna kuća radi od edukacije, informisanja, osnaživanja, zaštite, prevencije, sve to sadržano na tom baneru. Dakle, suštine da se Sigurna kuća otvori ka građanstvu, da ne bude prosto zatvoren sistem. Da, nismo spomenuli Međunarodni dan joge koji organizujemo 16. juna, sad u subotu, u saradnji sa ambasadom Indije. To je interesantno, kako će to da izgleda? Pa pozvali smo sve građanke Sombora da nam se pridruže, žene koje su bile u sigurnoj kući, koje se trenutno nalaze, jer jedno od aktivnosti koje sprovodimo jeste promovisanje vrednosti mirovne kulture, pronalaženje kompromisa i tolerancije. Malo se o tome priča, ali tolerancija je vrednost koja podrazumeva i kritičnost i različitost, prihvatanje drugačije tačke gledišta, a Sombor je grad koji se graniči sa Hrvatskom i Mađarskom, gde se puno radi, još više treba raditi na povezivanju ranjivih kategorija stanovništva, gde spadaju i žene, gde dolazi do asimilacije muzike, kulture i svega onoga što u stvari možemo u partnerstvu sa Hrvatskom i Mađarskom. Ja često kažem da nam je most i tačka spajanja Dunav. Srbija inače ima jako dobre odnose u regionu, jedna od retkih, da kažem, zemalja koja je stabilna. Tako je, to je ono što se puno radi na pomirenju i toleranciji u regionu.
Tamara, hvala vam puno što ste bili moji gosti večeras i želim vam puno uspeha u daljem radu i samo nastavite. Hvala, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.